Predsednika Rusije Vladimira Putina, koji 17. januara dolazi u posetu Srbiji, trebalo bi ispred hrama Svetog Save u Beogradu da dočeka više od 70.000 ljudi, pišu novosti. Kako navodi list, taj doček organizovaće nevladin sektor i patriotske organizacije, a podršku će im, kako se očekuje, dati i Srpska napredna stranka. Planirano je, navode novosti, da se učesnici okupe na Trgu Republike i krenu zajedno prema hramu Svetog Save kako bi stigli u trenutku kada u svetinju bude dolazio i lider Ruske federacije. Zamisao organizatora je da na ovaj način iskažu poštovanje prema prvom čoveku Rusije, koji je veoma zaslužan za učvršćivanje prijateljskih veza između dve bratske zemlje, ali i zahvalnost najvećoj slovenskoj zemlji za podršku u međunarodnoj areni kada je reč o teritorijalnoj celovitosti Srbije, navode novosti. Detalji Putinovog boravka trebalo bi do tančina da budu razrađeni do subote, a očekuje se da u Beograd stigne i njegova prethodnica, kako bi sa našim bezbednjacima još jednom proverila da li je sve pod konac pred ovu značajnu posetu.